Trenutno na parceli ima tri hibrida, svi su iz FAO grupe 600, P0865 iz projekta Južne Srbije. To smo napravili namerno zbog toga za jug Srbije, kako da kažem, jer uglavnom su svi naši proizvođači ovde sa ovog dela terena pričali kako je Pionir skup, kako ne mogu ljudi da dođu do Pionira. Cena im je bila u maloprodaji 4200 dinara, tako da izuzetno dobar hibrid, brzo ispuštanje vlage, dugo zadržavanje zelene boje, kao što možemo i da vidimo iza nas. Sljedeći je hibrid iz novije generacije, FAO grupa 620 P0943, izuzetan hibrid po pitanju berbe u klipu i naravno silaže, jer ima izuzetno dobru zelenu masu, tanko stablo, velike radna zrna i samim tim, znači, dobar je po pitanju spremanja silaže. I na kraju, novi hibrid P0900, takođe iz novije grupe hibrida kod nas u Pioniru, FAO grupa 620, izuzetno dobar za berbu u zrnu i za uklipu. Samo da, pre svega da kažem, što se tiče Pionira, uglavnom svi proizvođači su imali ranijih godina primetbe kako brzo ispušta vlagu, troši se prilikom berbe u klipu. Znači, najbitnija stav kod Pionira, jer su svi izuzetno preporučljivi za berbu zrnu, tako da, ukoliko se bere u klipu, mora malo da se obrati pažnja, kao što je sad ovo na parceli, znači ne da stojimo ovde pored kukuruza, nego da uđemo u njivi, da izvučemo klip, da vidimo kakva je situacija, da li može da bude za klip ili za zrno. Što se tiče berbu u klipu, trebalo bi nekih 20-25% vlage je neki prosjek kada bude berbu u klipu, a što se tiče zrna, 17% je granica, sve ispod toga, jus je 14% za berbu zrna.